Pazite, znate šta znači kad sleti leptir kolega, to je naš kolega. Pilotna pilota. Pilotna pilota, mislim. To je neka pilotica. Mora da je ženka, da vidi. Kreni malo, kreni se malo ovako. Gde da su kao? Kreći se skroz, vrti se malo. Hajde malo kao. Butterfly. Neće, to je moj, pitao mi, ja ga dresiram već 6 mjeseci. Nema on nigde pa ide na ovu, a? Da, ja, tu organizovali smo se dan zajedno dođemo na takmičenje. Hajde malo, pokaži nam ga. I on leti, evo ovdje mislim. Evo vidimo. Hajde ga malo, vidimo. Kako je tačno? To je Svetlanica. Pogledaj. Svetlana se zove. Može voda, a može i pivo. Evo ovo nije vidio, Ceco! Ajmo, Ceco. Ajmo, Ceco, bravo, ajde, dođi. Dođi, Ceco. Ajmo, dođi, ne boj se. Upravo gledajte dresuru leptira. Naš pilot Nixon dresiram leptira. Je poznat evo ga na rukav, dosim me na rukav, molim vas.